čovjek sam pod utiskom, evo upravo je završena utakmica koju smo pobedili i čuo sam lepe vesti da je na suprotnom terenu Črnomorac Burgas izgubio od Atletik Vesebara, tako da smo zbog bolje gol razlike osvojili ovaj turnir potpuno zasluženo. Stvarno ovi namređi su igrali agresivno od početka turnira, zaslužila su deca i idemo dalje. Stvarno veoma mi je drago, ovo je naše prvo učešće na jednom ovako velikom turniru i ne znam šta da kažem, čestitam deci, svaka čast i ovima koji nisu igrali, navijanje roditeljima i ovo je veliki uspeh. Mislim da smo na najbolji način prezentovali i našu školu i pirotski fudbal i evo pozdrav za sve Piroćance i sutra nas očekuje već plasman, ova je utakmica za treće mjesto sa generacijom 2012. Idemo i tu na medalju i mogu da kažem da je ovaj turnir za sada za nas veoma uspešan.